posle nekih lepih priča i da biste postali vrhunski stručnjak u bilo kom delu posla ili da se bavite bilo kojim zanimanjem, morate da budete školovani i morate da imate jednu dobru edukaciju. Ja nekako uvek kažem da ja imam tri fakulteta koje volim i za koje 100% mogu da kažem da su vrhunski ljudi tamo kao predavači, da ćete imati dobre kolege, da ćete u sredi dobiti dobro znanje i stojim iza toga jer sam i godinama već naravno isproveravala i njihov rad i razgovarala sa studentima i dobila tu neku potvrdu koja je meni bila potrebna da bih ja negde kao roditelj, kao novinar, kao građanin mogla da stanem iza toga i da kažem da to je to i u pravu sam šta god da kažem. Fakultet u Trsteniku, oni kažu viša škola, ja kažem fakultet. Ne mogu oni da to stavljaju nazive kako god žele i su jedna institucija koja, moram da kažem, ne samo da ćete vi vaše dete poslati i dobiti dobro iškolovanog đaka, već i ako sam ja negde možda propustila neko svoje vreme, oni mi pružuju tu mogućnost da mogu da upišem dalje školovanje, pružuju mi mogućnost da se oni koordiniraju prema meni i ne ja prema njima, pružuju mi mogućnost da mogu da budem i na svom radnom mestu dobar saradnik i kod kuće je dobra supruga, dobra majka, dobra ćerka i da budem dobar student. Da bi sve to ja potvrdila, ovo što sam vam sada rekla, sa mnom je Egrić Anđela, ona je saradnik u nastavi, i Teofilović Miloš koji je na drugoj godini drumski saobraćaj i transport. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Sve ovo lepo rekla ću. Jeste. Ne, meni se ovo najviše sviđa što ja mogu da imam mogućnost da upišem studije i da... kad me pitaju šta radiš, ja kažem studiram. Znaš koliko je lepo, koliko je lepo. Student, pozanimam student. Šta si pozanimam? Student. Da. Mnogo lepo zvuči. Da. I jako jedna lepa stvar, jer nekada naši, moji roditelji, pa i tvoji roditelji, nisu imali tu mogućnost da mogu, ako nisu na vreme završili fakultet, to ti je što ti je, što si završio, završio si, ćao. E sada, imamo mogućnost da možemo da upisujemo, da se školujemo, da se dograđujemo, pa bukvalno dokle god želimo, i u 70 godina. I volila bi stvarno čak da vidim i neku baku deku sa 70 godina da... drži knjige i da ide na fakultet. Znate šta, to nije... Jer tu u Americi, u Kanadi, u Švajcarskoj... To u Trsteniku se to sreće, dobro sad da kažem, baš bake i deke, ali ove stari ljudi gde imamo studente koji su, evo na primjer, baš imamo jednog studenta, ovo je ono 62. treće godište, tako da. I da vam kažem, to su i oni idealni ljudi, to su idealni studenti. I tu su najbolji studenti. Miloše, se desi da... bude ono, kako bre, on polože s boljom ocenom od mene. Da, bude malo i toga, ali na kraju dana opet gledamo da što više budemo kolegijalni i da što više, ne da gledamo toliko baš na to. Znaš zašto? Zato što oni nemaju taj problem koji imate vi. Pa dobro, jeste. Znaš, oni se ne zaljubljaju svaki treći dan, oni ne razmišljaju kad će neka žurka ili neki događaj da bi se naravno izašlo, što je normalno, i momci, devojke, već su fokusirani, ostvareni već u porodici, završili su veći deo posla, ostala je ta neostvarena želja da imaju kod kuće jednu diplomu završenog fakulteta i onda šta rade? Pa po ceo dan uče. I zato jeste, tako da nemojte da sikirate, nisu ništa oni bolje znanje od vas, nego samo više imaju vremena da željivu. U prošloj upisnoj godini, da li je sam fakultet bio zadovoljan sa upisom? Jeste, mi smo ove godine imali izuzetno dobar odziv, popunili smo gotovo većinu, veći deo mesta, čak u prvom upisnom roku, što je onako bilo jedan baš lep trenutak, što se s godinama, mi imamo uvek dobar odziv i uvek dobar upis, ali ove godine, eto taj
prvi upisni rok baš dobro prošao, mi smo bili jako zadovoljni i nadamo se da ćemo to uspjeti da održimo. I to se desilo na sva tri, kada govorimo o osnovnim studijama, na sva tri studijska programa, to je drumski saobraćaj i transport, mašinstvo, proizvodno-privredno mašinstvo i informacione tehnologije, s tim što smo imali upisi na specijalističkim studijama, kada pričamo, da, na specijalističkim studijama i na master studijama. Super, odlično. Za ovu godinu šta se planira? Ove godine mi imamo nova akreditacija za to kreće, novi ciklus. Također na osnovnim studijama imamo, kao što sam rekla, drumski saobraćaj i transport, imamo proizvodno-privredno mašinstvo na osnovnim studijama i informacijone tehnologije. Pored toga planiramo na drumskom saobraćaju, upisujemo regulisanje bezbjednost drumskog saobraćaja i imamo master studije kada su u pitanju informacijone tehnologije. Odlično. Je li se povećala ta brojka, Anđela, da se nekako, da bude pola-pola muškarci i devojke ili i dalje malo možda dečaci su... Pa znate šta, kada sam ja to upisivala, kad sam ja bila konkretno srednja škola, to je bila velika razlika. Kod nas je bilo 6 devojčica u srednjoj školi, kada kažem. I onda kad sam prešla, ja sam očekivala da će to tako da ostane, zapravo nije. Znači mi žene smo onako, dokazujemo tu našu... Da možemo i tako. Da možemo sve, da. Tako da nema, tu sad baš neka razlika, zapravo je pola-pola. Čak šta više, devojke super. Dobre. Miloše, odakle si ti? Iz Čičevca. Iz Čičevca. Kako si se odlučio baš da upišeš taj fakultet tu? Jer negde ja i prošli put sam i sa profesorkom pričala, ovde ovo što mi radimo i što pričamo i što dajemo te negde smernice da... Opet napomenut ću da školu u Trsteniku, pa imamo hotelijerstvo i turizam u Vrničkoj Banji, pa Blace, da nekako deca gledaju da upisuju fakultete tu u našem kraju, jer više će u stvari dobiti i stojim iza toga da ćete vi se više posvetiti studentima, da će više imati prilike konsultacije sa profesorima, da predavanje može da traje uvek duže nego što će to trajati na nekom fakultetu u Beogradu, Kragujevcu, Nišu, a da generalno sve ono što biste bacili novac na stanovanje, svakog meseca možete da priuštite nešto sebi ili da vam roditelji taj novac sačuvaju da svake godine odete na neko putovanje sa prijateljima. Pa da, to ste u pravu. Pa vidite, ja sam završio srednju školu u Kruševcu, prvu tehničku. Dobro. I nakon toga čuo sam par drugara koji su i bili tamo, ali samim tim imaju taj smer, drumski saobraćaj i transport, koji sam ja konkretno upisao, koji meni odgovarao zato što je moj smer u srednjoj isto bio drumski saobraćaj. I onda samim tim, jer što vi kažete blizu, nema potrebe da se traže neki smeštaj, što vi kažete može da se uštedi dosta na tome, naprimjer na toj kilometraži koja bi bila, naprimjer Beograd, ali je mnogo bliže. Samim tim imao sam i par još drugara koji su hteli sa mnom da idu, jer lakše je kad opet neko ko je tu, koga znate i pođe s vama i onda nekako vam bude lakše generalno. I zadovoljno sam, nisam se pokajao uopšte ni jednog trenutka, jer Trstenik jeste možda malo manje mesto, ali samim tim to profesori su mnogo privrženi studentima, više izlaze u susret, mislim to je neko moje mišljenje, jer nema puno studenta, na primjer vi u Beogradu imate, dajem primjer, oko 200 studenta na jednom predavanju, ovde nas ima manje, ali svako zna kakav je, koji gledamo da nastojimo da pomognemo svakom i da objasnimo. To je to što ti kažeš, može da ti se posveti profesor, više vremena da ti da, uvek možeš da imaš konsultaciju u istom danu, dok u svim većim gradovima moraš da zakažeš konsultaciju, pa da čekaš vreme da će te primiti, pa pitanje je i da ćeš dobiti to vreme i nekako
ništa se ne propušta, jer sve ono što ćete dobiti u Beogradu, sve to imamo, počeš i od Kruševca, Trstenika, Vrnjačke Banje. Jedna ovako što je kažem lepa putanja koja daje mogućnosti dobrog druženja i blizine kuće i mogućnost da se isto kao mladi lepo provedete, da nađete vremena i za izlaske i za druženja i što kažu koncerti, sve ga ima bukvalno kao što imaju u nekom većem gradu. A ja sam imao neki razgovor sa drugarima i drugaricama koji su otišle u nekom većem, ajde kažem opet, gradu na studiranje i kako oni komentarišu svoje studiranje tamo kada sednete da pričate i kada ti predstaviš svoje? Pa znate kako, uglavnom je to nedostatak vremena. Naprimer, dosta ode vremena na studiranje, dosta ode na žurbu, na jurbu, dajem primjer tim nekim većim gradovima, to je svakako zastupljeno tamo. I uvek je nešto bilo, da kažem, ne teže, ali mnogo je više trebalo da oni se potrude za nešto. Naravno, svako se trudi pri studiranju, svako treba da podnese neku žrtvu, ali uglavnom je to taj nedostatak vremena gde se ne stiže sve. Jel su se pokajali možda? Pa i nisu, do sad nisam imao nekog da mi je tako baš nešto rekao da se pokajali, da bi možda promenio nešto. Imam primer gde je neki drugar probao da promeni nešto, ali to je svakako, svako mi će neko da se desi da se ne pronađe negde i proba nešto drugo. Kao mladi ljudi trebamo da tražimo sebe i da već u ovim godinama malo već i razmišljamo o tome šta ćemo sutra da radimo. Da, malo zbignije, tačno. Dok dođete do srednje škole, vi još uvek, ja kažem, ne znate da li ste pošli levo, da li ste pošli desno. E, već sam taj odlazak na fakultet vas nekako sve onako prodrma, uzdrma i onda već u tom momentu i počnete da shvatate da ste već odrasli, da svakim danom ste sve ozbiljniji, sve stariji, da morate, što kažu, život da uzmete u svoje ruke. Anđela, kada dođu novi studenti, koliko se vi svi trudite da im olakšate i da im date taj vetar u leđa, da ne pobegnu ili da ne odustanu od studiranja ili da se ne uplaše? Pa znate šta, ja sam prošle godine, do prošle godine sam prošle godine završila i od ove godine sam zvanično da je saradnik u nastavi i ja onda iz tog ugla gledam moje profesori koliko su se borili za mene, tako se sad ja borim isto za mlade nade, mlade generacije. Stvarno je nama jako važno da student pre svega bude zadovoljan, da ne bude to sad puko samo da ja njih privlačim, pričam, pa posle da to bude to vam je, što vam je. Nije to to. Nije to to. Stvarno, Miloš sam zna, profesori kod nas i saradnici, asistenti stvarno vole, prosto, ne da kažem da moraju, jer niko od nas to ne mora, prosto želimo da studentu izađu u susret, da oni steknu dobra znanja i da budu zadovoljni time što su baš izabrali nas u Trsteniku, jer sada stvarno jeste borba za studente, jer mladima je prosto teško skrenuti pažnju jer imaju puno izvora informacija. Sada uopšte generalno postoje sad mnogo tih kurseva, tih drugih škola i onda prosto oni su u nedoumici da li je njima to uopšte potrebno, ali ja smatram da stvarno jeste, pored toga što oni studiraju kod nas, mi stvarno imamo jedno lepo, da kažem, i druženje, imamo tu prijateljsku atmosferu, profesori su stvarno profesionalni, ali i pored toga što daju studentima to potrebno znanje, stvarno daju i neka iskustva, jer imamo profesore koji su i u privredi i mogu da daju, prosto mogu da daju neke smjernice mladim ljudima šta bi oni mogli sutra dati. I vi ste jedan od fakulteta, moram da vas pohvalim, što je jako retko, pogotovo toga nema u tim većim gradovima, a to je da ste puni sportskih aktivnosti. Tako da svi vi, pored tih studija, imate i to neko sportsko druženje, ne znam, takmičenje, da li je to fudbal, košarka, rukomet, nebitno, koji god da je sport, i jako je lepo da negujete i taj deo i energije i mladosti i života, jer nije samo knjiga. Na bilo koji fakultet odite i u Beogradu i u Nišu, nemate taj odnos i nemate
tu mogućnost, eto, da možete da se družite i na taj način. I to je takođe jedan veliki plus za vas kao instituciju, da pružate mogućnost, ako si se do sad bavio sportom, nastavi da se baviš sportom i kod nas. Ako si, ne znam, bavio se pisanjem, recitacijom, glumom, pa hajde da napravimo sekciju, pa ćemo to raditi i ovde na fakultetu. Znači, bukvalno imate sve mogućnosti tog jednog kvalitetnog i zdravog druženja. Pa zaista, mi stvarno uvek smo otvoreni i uvek slušamo ideje studenta, mi generalno trudimo se sad, recimo mi konkretno na saobraćaju sa tom prvom godinom gledamo da uvek da imamo kontakt sa njima, da oslušnemo to šta oni žele, šta su njihove potrebe, naravno slušamo i primedbi, to uvek gledamo da ispravimo, da to sve bude onako jedan ugodan događaj za njih, to samo studiranje. Miloš može da prenese ono, pošto je već i učestvovao u nekim putovanjima i baš smo pričali na putu do tebe o tome šta oni rade, oni bavi se i muzikom i sportom i tako da je baš sve kod nas. Da, to je dobro kao, da kažem, jedan team building, ako pogledamo između profesora i učenika, gde to stvarno znači zbog daljeg i predavanja i svega. Pa, kao što je rekla Anđela, imamo te akademijade koje se više jade, odnosno nekad, sad su akademijade, gde smo i prošle godine bili smo u Parali, igrali smo u košu. I, na primjer, to je dosta dobro, to je isto to druženje, znate i sami, to je posle samo sport, nakon toga noćni život, sve ono što ide, što ide u paketu, prati studentski život. Da, ceo paket. I cijelo sve druženje je bilo baš ovako lijepo. Ima je dosta takvih manifestacija gde smo je bili, na primjer, na Zlatiboru je bilo, Skas je držao konferenciju neku, mi smo tamo bili par dana. Vidite, kad vidite, na primjer, jednu salu gde je 200 studenta iz različitih gradova, nekako, i ako se ne znate, upoznate se u roku od pola sata. I onda je lakše, nekako kad su svi mladi oko vas, i onda lakše, i opušteni ste i vi generalno. Ali lepo iskustvo i svakom neki moj savjet da treba da proživi to studiranje kako prošlo, ali treba da proba barem, da vidi, da oseti taj život. Kaže da je najlepše, dokle god smo u školi, to je najlepše doba i stvarno jeste tako, više puta sam izjavila, što bi se vratila, od prvog osnovne, ne morate da bude ni srednje, nek bude od prve osnovne, ali bi se ponovo vratila u te školske klupe, zato što je to stvarno nešto najviše od kompletno celog života. Naravno, čekat će vas mnogi lepe stvari u životu, ali to je nešto što se pamti i nešto čega se svi rado prisjećamo. Kad si rekao da imate ta druženja i putovanja i muzika i sam sport, vi ste jedan od ustanova koja pruža mogućnost da student upozna profesora i da profesor upozna studenta. Kad to kažem, vaš profesor zna ko je Ergić Anđela, vaš profesor zna ko je Teofilović Miloš. Kada dođete u Beograd, dođete u Kragujevac, Novi Sad, Niš, i kažete ja studiram, vi ste, vi mi predajete, on kaže koja si godina? Kako se zoveš? Broj indeksa. Broj indeksa. Znaš, generalno, prvo ne mogu da vas pohvataju, drugo, ne interesuje ih. Vi ste samo jedna brojka u indeksu koju on treba da tu ispita na neka pitanja koja ste izvukli, da vam da ocenu koju on smatra da treba da dobijete i on je završen. I zato i jeste mnogo bolje da današnji budući studenti i srednjoškolci izaberu školovanje u svom okrugu. Meni je to nekako najpametnije i najbolje. Jedino baš ako nemate, hoćete političke nauke, nemate ga tu, pa onda moraš da biraš da ideš dalje. Međutim, obećali su da će biti fakultet političkih nauka u Kruševcu.
onda ćemo sve da sklopimo. Onda smo onda idealni. Onda smo kompletni i onda stvarno ne moramo, apsolutno niko ne mora da ide dalje, onda imamo i poljoprivredni fakultet i imamo ovaj, za saobraćaj, za mašinstvo i imamo sve za... Apsolutno. Imamo i turizam i ekonomiju, sve generalno imamo tu i onda smo najbolji, ne treba kompletni. Nam, ne treba nam ni Beograd, ni Niš, ni Kraljevac, niko. Ja se nadam da će ova godina biti dobra godina ovaj, i za vas, a naravno i za buduće studente, za sve mlade ljude ovaj, koji će se opredeliti baš ovaj, za vas. U svakom slučaju mi ćemo nastaviti naravno ovaj, da pričamo o samom fakultetu, o samom sistemu školovanja, o ovaj, profilima koje mogu da izaberu i generalno ako se vidi u drumskom saobraćaju, ako se vidi ovaj, da, ovaj, u bilo kom drugom nekom ovaj, ovaj predmetu, vi ste prava adresa. Pa da, i pored toga ja bih voljela samo da napomenem da naši studenti mogu da, pošto prosto vreme je tako da sada jedan dobar deo studenta, ovaj, nemam tu mogućnost da može možda da se, ne znam, prosto da pokrije neke troškove koji su osnovni, sve ostalo, jedan deo naših studenta ima tu opciju da mogu da, da dođu i nedeljom. Naši dobro. Profesori ovaj, organizuju predavanja nedeljom koje je u radnom odnosu, ko ne može radnim danima da isprati nastavu, a želi da studira, prosto to je sasvim u redu, ovaj, ima i tu opciju, specijalističke studije kod nas takođe, samo vikendom, tako da smo potpuno onako spremni na to da, da izađemo maksimalno u susret, a da ovaj, za uzvrat imamo studente koji su zadovoljni ovaj, našim uslovima. Pa to je ono što sam ja rekla. Da, neko ne ovaj, ne idem ja prema vama, nego vi idete prema absolutno. Meni. I nekako ovaj, ne protiv ja potrebe fakulteta, već vi ovaj, nekako gledate da potrebe moje ovaj, uskladite sa vama i da ja mogu da kažem ovaj, da, da sam zadovoljna. Puno vam hvala. Ovaj, naravno, vidjet ćemo se mi do, do tog prvog upisa još ovaj, ćemo se družiti. U svakom slučaju mi ćemo prenositi ono što i ja nekako smatram da treba, to sam rekla ovaj, da stojim iza toga da svaki đak koji hoće neki profil, a vi ga imate da, da studira, da ste vi prava adresa i da ste generalno ovaj, jedna škola koju bi ja ovaj prvo svoje deci preporučila pa onda svima ostalima. I stojim iza toga da naš okrug ima fantastične fakultete, fantastične profesore i fantastične studente i maso, mislim ono što kažu, masovno ćemo se svi potruditi da, da to ovaj, svima prenesemo, a ja ću lično dati sve od sebe da predstavim i deci i roditeljima da porazgovaraju sa svojim decom i da ih ne savjetuju ovaj, da idu van svog, svoje kuće, svog doma, nego da ostanu tu gde jesu. A zašto? Pa zato što imamo dobar profesor, imamo najbolje ovaj, mogućnost edukacije i... Prosto imamo za... atraktivne, jeste. Ovo, pogotovo taj saobraćaj, stvarno sad sve se vrti oko toga, a kod nas stvarno to može da se, da se izvuče maksimalno znanje koje nam je potrebno, jer stvarno u, ovaj, u ovom brzom i prosto žurnom vremenu yes. ovaj, saobraćaj je jedna onako baš značajna grana, prosto ono, to je veza jednako telefon, tako da... Ali, onda prosto, mi, ali vi pomožete i nama mamama da nam deca ne idu dalje. I to. Ovaj. Eto, a samim tim i građenjem i ostajanjem ovde mi gradimo još naravno, bolje, još naravno. Neku veću priču. Da. Jer nekako vi kad odete ovaj, u taj već, bilo koji drugi grad, kad završite fakultet, onda negde se možda uvek nađe i ta mogućnost da za ovaj prvo radno ne. Mesto, ostanete tu gde ne. Jeste, onda znam mnoge koji se muče, stanuju privatno,
Beograd je mnogo, mnogo skuplji nego svi ostali gradovi, tako da kaže imam veću platu u Beogradu. Ne, nemaš ti veću platu u Beogradu, ti imaš istu platu kao i ovde, samo što mi nemamo te troškove toliko ove velike. Da, pored toga je moram i da napomenem, mi pored toga svega što, eto, to praksa se vezuje često i za to zanimanje, oni prosto moraju to da jure, to da se traže u tim većim gradovima, prosto ne postoji uvek mogućnost da se organizuje. Jes, a ovde to se mnogo brzo završava. Mi organizujemo stručnu praksu, pored toga imamo i mi smo u saradnji smo sa Erasmusom, imamo tu razmenu gde naši studenti dobijaju priliku da se zaposle i da rade u nekim drugim zemljama i da im to bude potpuno plaćeno sve pod kroviteljstvom naše akademije u Trsteniku. Tako da opet, šta da kažem? Super. Anđela, ja tebi želim da te slušaju ove mladi studenti i svi tvoji saradnici. Miloše, naravno, do kraja da pršte i od 8 do 10, ali može tako? Može. To je sasvim... Vidite, ti kažem, i ne valja sve 10 kad imaš. A? Pa, to je sad. Ja volim više 10 kad da daš. Ludimo se pa. Pa vidite, ti kažem, ja sam uvijek volio onu zlatnu sredinu, znaš? Pa dobro, to jeste najbolje. Nekako mi je to bilo najbolje. Ja ono, moje da ih ja motiviše maksimalno za... Da volim 10. Svako je sad šta će da bodo. Ja bih vas onda sve pokvarila. Pa, ja bih rekla, ma kakvi... Osmica, super, nemoj da poništavaš ocenu, super, dosta je. Da, zato što ja smatram čim sam dobila osmicu, da sam ja to super znala. Tako da, u svakom slučaju, želim ti da sve prođe glatko. Ja sam uvek rekla, ta ocena, mi nema neko... Nema, to nije toliko odliče znanje. Baš tako, nije merilo znanje, jer ja imam drugaricu koja je bila u osnovnoj školi dobra, znači dobra, trikova, nešto. Nekako se malo povampirila u srednjoj školi, pa je imala i vrlo dobar uspeh, ali zato je specijalizirala internu medicinu. A da. To je, zato i kažem, da, zato i kažem, da, uopšte to nema veze, jer nekada i ti profesori i nastavnici ocene po nekom svom kriterijumu, a ti si možda mnogo više spreman nego što oni misle, tako da ta ocena i nije neko ekstra merilo, ali zbog tog nekog proseka, ako vam je to važno, naravno, onda se treba potruditi za što veću. Vidimo se, naravno, tu smo i držim vam palčeve da sve do kraja bude kako treba. A novim studentima očekujem da ćete biti od velike pomoći. To svakako. Hvala vam.